Razlog ove konferencije za štampu je da upoznamo građane Pirota, Pirotskog okruga, buduće korisnike usluga službe za parenteralnu terapiju, odnosno službe za onkologiju, da smo, zahvaljujući sredstvima Ministarstva zdravlja i ovim teškim trenucima, radili na dva fronta. Jedan front je završavanje svih obaveza koje nam je epidemija nametnula, ali smo se borili da nabavimo opremu, instaliramo opremu i da tu opremu počnemo da koristimo u našoj bolnici, zahvaljujući edukaciju koju su sprovela stručna lica. Izrazio bih veliku zahvalnost pre svega dobavljačima koji su skupili hrabrost da u ovim teškim trenucima, kada i bolesni ljudi teško uđu u bolnicu, dođu kod nas, da opremu instaliraju, puste u rad i obave opremu. Savremena komora za rastvaranje citostatika je u sadu sa željama službe, baš što se mene tiče, ja je čekam 7 godina od kada sam direktor od 2013. godine. Sve moguće načine smo, koji smo bili nama na dohvat ruke, iskoristili i na kraju je onog trenutka kada je odluka bila u našim rukama, uspjeli smo to da rešimo. Naime, u opštoj bolnici Pirot su postojala neutrošena sredstva iz ranijeg perioda. Ministarstvo zdravlja je dalo saglasnost da ta sredstva možemo da iskoristimo za nabavku prioritetne preko nepotrebne opreme. Nama je komora za rastvaranje citostatika bila prioritet broj 1. Posle više zahteva upućena i ministarstvu i raznim donatorima, nismo rešili problem, a ovog puta smo uspeli sami da, zahvaljujući toj, kažem, saglasnosti, kupimo komoru. Radi se o komori o kojoj će doktor kada da bolje informacije u odnosu na mene. Vrednost opreme je oko 2 miliona i 800.000 dinara. Nadam se da će ta komora značiti pre svega osoblju u svakodnevnom radu, posebno u pogledu bezbednosti, a samim tim i u zadovoljstvu rada naših lekara i naših sestara, a sve to u korist naših pacijenata koji boluju od najtežih bolesti.